Nastavljamo naš serijal na temu kako će izgledati ICT poslovanje nakon pandemije koronavirusa. Današnji sagovornik je Milan Vujović ispred sektora komunikacija Samsunga Adria. Milane, kako ste vi u Samsungu poslovali za vreme vanrednog stanja u Srbiji? Mi smo svakako kao kompanija trudili se da budemo stalno u kontaktu i povezani prvo sa našim potrošačima, drugo sa našim zaposlenima na svim nivoima. Trudili smo se da se što brže adaptiramo na novonastalu situaciju i naravno u skladu sa tim su sami komunikacioni kanali postali za nas jako važni, obzirom da je i interna i eksterna komunikacija kako sa potrošačima, tako i sa partnerima upravo išla kroz te komunikacione kanale. Trudili smo se da poslujemo transparentno, da budemo dosledni i da poštujemo sve mere koje su donete od strane vlade Republike Srbije, ali i zdravstvenih stručnjaka. Šta je ono što ste vi primetili u Samsungu kada je krenula cela ova priča još pre nego što je došla u Srbiju? Sigurno ste imali neke informacije na koji će se način to sve odraziti na ICT biznis, na digitalnu transformaciju, na uvođenje svih tih nekih najnovijih tehnologija? Pa svakako za sve nas, kako ljude koji ovde živimo, a s druge strane i profesionalci koji radimo u takvim kompanijama, bez obzira što smo imali informacije sa prethodnih tržišta, to jeste određeni šok, obzirom da za vreme vanrednog stanja ljudi se ne kreću, praktično imaju potpuno drugačije načine, da kažem, prvo informisanje o samom proizvodu, drugo vezano za donošenje odluke oko kupovine samog proizvoda. Mi smo svakako se trudili prvo da se jako brzo adaptiramo, obzirom da promjena navika potrošača je zahtevala da postoji određena adaptacija i u nekom našem ponašanju i u našoj komunikaciji sa njima. Ono što smo se potrudili kao kompanija je svakako da vrlo brzo odgovorimo tim izazovima, da prvo samim korisnicima ponudimo i jednu vrstu dodatnog sadržaja koja bi bila opet u skladu sa situacijom u kojoj smo se našli. A ono što sam zaista jako ponosan i što bih voleo da istaknem je da smo kao kompanija uspeli da se tako dobro organizujemo da svim našim korisnicima koji imaju potrebu za adekvatnom i pravovremenom korisničkom podrškom je ta podrška bila zaista data u tom trenutku, čak i za vreme vanrednog stanja. Šta je ono što primećujete da će na neki način da izvrši promenu na samo tržište vezano za tehnologije koje vi nudite vašim korisnicima? Kako uopšte vidite da će izgledati biznis u budućnosti? Sigurno pravite neke predikcije, imate neke stavove. Ono što je svakako prva stvar o kojoj bi trebali da se negde osvrnemo i o kojoj bi trebali možda da popričamo je sama digitalna transformacija. Digitalna transformacija će promeniti sve procese koji postoje, kako privredne, ekonomske, kulturne procese, i ta digitalna transformacija u stvari se jako ubrzala tokom ovog stanja, ali s druge strane ono što je bitno istaći je da ta digitalna transformacija omogućava jednostavno društvu da bude spremno i da može normalno da živi čak i u ovim izazovima koje je pandemija donela. Mi kao kompanija se trudimo da kao pravi lider u inovacijama omogućimo da taj svakodnevni život čak i u tim uslovima bude što jednostavniji i praktičniji. I trudit ćemo se da obudemo kao lider neko ko će i dalje donositi te inovacije, jer omogućavanjem da sami pojedinci imaju lakši život i da im olakšamo svakodnevnicu, mi na neki način olakšamo i društvu da bude spremno za sve one izazove koje ova pandemija sa sobom nosi. Takođe, jedna od stvari koja je svakako primetna da sama da kažem, digitalna transformacija i sama pandemija koja je došla je transformisala kompletno način kako određene stvari poslovne funkcionišu. I ja verujem da u post-covid, da kažem, kad bude post-covid došao ili jednostavno kada budemo izašli iz ove pandemije, će svi profesionalci u svim sferama života tražiti i rada, tražiti u stvari mogućnost da imaju lakšu transformaciju svog sopstvenog biznisa kako bi što pre odgovorili na te promene koje su se dogodile. Mi kao kompanija ćemo nastaviti svakako da budemo lider u tome i da omogućavamo korisnicima da imaju lakši da kažem, pristup jednostavnom životu i uopšte tim potrebama koje oni imaju. Siguran sam da će ljudi koji su sada možda razmišljali da li treba da se kompjuterski opismene ili da li treba da uvedu korišćenje na pravi način svih tih tehnologija u svakodnevni život, to ako nisu do sad naučili, krenuti ubrzano da uče. Šta vi mislite, da li je u stvari digitalno opismenjavanje
nešto što će postati neminovno za sve ljude koji žele da budu, da igraju neku značajniju ulogu u biznisu u budućnosti? Pa, jedna stvar koju je svakako ova pandemija pokazala da je digitalna transformacija, osim ubrzanja, će svakako, da kažem, se naći u svakom segmentu društva. Neće doći istom brzinom u svaki segment, ali definitivno će se sam način kako društvo funkcioniše značajno promeniti i ta digitalna pismenost će biti zaista jako, jako bitna. Kada pričamo o ovom regionu, još neke stvari koje su vrlo interesantne je, osim toga što vidimo promenu kod potrošača, vidimo da oni imaju vrlo izraženu potrebu za sigurnošću, odnosno bezbednošću i da imaju potrebu za jednom sigurnom kupovinom, odnosno kupovinom koja im omogućava, da kažem, ne odlazak u radnje, s druge strane da imaju jednu potpuno bezbednu mogućnost dobijanja informacija. Ta potreba će biti izraženija nego ikada pre. Na nama kao kompaniji je da odgovorimo na sve te izazove. Mi smo se jako brzo adaptirali, jako sam ponosan da kažem da smo uz pomoć naših partnera i našeg digitalnog tima veoma brzo došli do platformi koje smo zajedno s partnerima razvili, gde smo omogućili korisnicima da se zaista na jedan vrlo brz, efikasan i bezbedan način prvo informišu o proizvodu, drugo i da ga kupe. I to je nešto što svakako vidimo kao bitnu promenu. Možemo da kažemo da je svakako promena nastala i u samom odnosu prodaje, isto pozvanog onlajna, odnosno internet prodaje, u odnosu na totalnu prodaju, odnosno prodaju iz maloprodajnih objekata. Ona je skočila za vreme ovog stanja čak 4 puta. I ja očekujem da će nastaviti dalje da raste i na nama je kao tehnološkom inovativnom lideru da i dalje dajemo mogućnosti i nove platforme ljudima da oni kupuju proizvod na takav način. Sjajno, hvala vam na vremenu koji ste izdvojili za razgovor za našu emisiju. Hvala vam.